Do pre par dana smo totalno ispraznili mrežu. Inače u našim dovodnim cevovodima je 30 bara. To veče je bilo 1,5 bar, znači cevi su bile prazne. U međuvremenu vlada je dogovorila neke isporuke gasa, to je iz Mađarske i jutro se počeo jedan deo dolaziti iz Njemačke. S obzirom da se u Briselu dogovorili da će posmatrače postati Europska unija na granicu Rusije i Ukrajine, 60 bara je u sistemu Mađarske i 60 bara je u sistemu Ukrajine. Vrlo brzo bi mi mogli početi sa dotokom gaza. Mi ne smijemo naglo i pustati gaz u sistem, on se polako pusta, s obzirom da velika je razlika, znači sa 30 bara pustamo u naš cevovod 6 bara, u plastiku 2 bara i u kuću ulazi 0,2 bara. Prema tome, znači od onog momenta kad nam se dve glavne merno regulacione stanice puste u pogon, treba će da sav sistem proradi oko 5 sati, s tim da će naravno postepeno ljudi, neko će nažalost ili na sreću dobiti ranije, neko će dobiti kasnije, ceo pogon će biti u funkciji za oko 5 sati.